mi znamo da je taj deo puta i loš, ali s druge strane treba omogućiti ljudima pristup svojoj imovini, ali broj ljudi koji tamo živi je dosta mali, a novac koji tamo treba da uložimo je ogroman i tu smo u nekoj disproporciji i nikako da to dođe na mesto broj jedan što se tiče prioriteta. Ali s druge strane omogućavamo bar da bude pristupno i dostupno.